Dole, ajde da budem sujeveran, uvek kada si ovako dao izjave, posle toga si punio protivnički koš. Šalu na stranu, zaslužili ste jednu veliku utakmicu, posle velike utakmice u Zrenjaninu, dolazi jedan odličan tim, tako da ja bih rekao da svi sa nestrpljenjem očekujemo ovaj derbi na Veliku Subotu, a s obzirom i na informacije koje dolaze, može se desiti da ovo bude i superligaški derbi. Pa da, u goste nam dolazi jedna dobra ekipa od koje smo u prvom delu izgubili desetak razlike tamo, sastavljena od dobrih igrača, već su obezbedili taj ulazak u prvu ligu, nažalost nama dolaze kod nas, daćemo sve od sebe da ih pobedimo i da obezbedimo to treće mesto. Koje može da bude interesantno. Da, koje može da bude interesantno, jer nikad se ne zna šta može da donese sledeća sezona. Da. Nadam se da će hala biti puna, pošto ovo je ipak derbi, drugi i treći igraju na tabeli. Nadam se da ćemo pružiti sve od sebe, kao što vidite, spremamo se kao i za svaku drugu utakmicu. Spremno dočekujemo Beovuk i nadamo se pobedi, naravno. Na krilima zrenjaninske pobede, rekao bih, da se stvara atmosfera pred subotnji meč. Naravno. Vratili smo se posle dva vezana poraza pobedom protiv Užica kući i onda je došla ta utakmica u Zrenjaninu koju smo odigrali dobro, pobedili Zrenjanin koji su samo u gostima dobili Beovuk i Mladost Zemun. Mi smo treća ekipa koja ih je dobila na svom terenu. Jedna velika pobeda za nas i na krilima te pobede nadamo se da ćemo i u subotu dati sve od sebe i dobiti Beovuk. Leva ruka, dobro. Dobro. Čuvaj, neguje za subotu. Srećno. Hvala.